Slušaj, slađu, bravo, Viksi. Pogledaj, pogledaj. Jel moguće ovo, brate, da ja slušam Stanislave, dragi? A? Bože, bože, bože. Svi slušaj ovo, brate. Šta da ti kažem? Trpi kritiku. A jel ovo moguće, brate, da je ova u stanju ovo da priča, ljudi moji? Trpi kritiku. O, pa ja ću sad morati pojačati jače, ja ovo ne mogu, ne može se ovako, daj mi Bora jednu cigaru da zapalim. Jesi ti slušao ovu čovječe Boži, pa njoj ne veruje, ona ne veruje ni sama sebi šta priča. Da li veruješ ti to? Da, da. Čovječe, baš danas kažem, Aleksi. Da se ja nerviram zbog ovoga, druži, ovih budala. Pusti lud, brate. Da mi majka gleda kako mi je loše i da se nervira. Ma da. A? Zbog ovih budala. Ti slušaš ovo, brate? Samo ćeš mi objasniti kako to nateraš žene na taj seksualni odnos. To me uvijek. Ljudi moji. Šta imaš ti to u sebi pa teraš? Šta ti to kažeš, brate, pa one pristane? Jel tebe, mene je sramota iz dana u dan, brate. Ovo je... Ludilo života. Brate, a šta ćeš i kao da se ja nerviram zbog nečega? Možeš ti to da zamisliš? No, ne treba se nerviraš uopće. Neću, druže, majka me gleda, čoveče Boži, majka me gleda, ima svaki dan jače, najjače, ne mogu mi vedro i mi da ću imati snage ovo da izdržim. Ma šta je ovo za tebe, 80 dana? Ovo mi je sviranje kurcu, brate, shvati, vjeruj mi. Ovo mi je sviranje kurcu. Ovo mi je sviranje kurcu, kapiraš ti, čoveče Boži. Ja ću! Majčice! Ja ovo... Života mi moga me ošte ono... Ne znam kako da ti objasnim, možda se vam bude ono baš smiješno. Ne znam, ja baš u par navrata nisam razumeo o čemu se priča. Brati, cirkuska predstava, iskreno ti kažem. Pa evo, rekao ti je moj brat u dvije rečenice. Alo, Muto! U jednoj rečenici objasnije. Zove Mutavog, zavim. Što ti čuo kad sam pitao, jesi ti zajebavaš sa mnom? Lada budala. Lada budala, vre, evo ti, Mutavi nam je ovaj pijani što se vratio. Cirkuska predstava, moje vrati. Ja i puštam, brate, ne krade šta god hoće. Kapiraš, brat, izvoli, to je, želiš tako, ali mislim da nije dobro. Mali, ne muvaj, mali! Mali! Ne muvaj! I svi. Novi učesnike, šta ti je čoveče? Šta si je se uvatio? Ludilo, ludilo. Šta si je pa si za nove vata, što te ne znaju. Slađo, to je Ramazan! Slađo! Slađo, mali je Ramazan, šta ti je čoveče? A Slađa se razvela opet, a? Puta po dva. I ovdje, brate. Treba se natakle razlika. Ti slušao, druže, šta je ona rekla? Predstavno, druže, pa sedi malo. Boče, život te jebo. Ja sam šokiran na što su ljudi spremni. Dobri, tebe nije pitalo si oprzo peće, brate. Ti lud, bre, brate. Znaš kakvi su normalnim ljudima reakcije, hoću da ti kažem. A jadna. A da. Jeste ti svestan toga, brate? Kojima ljudima s takve reakcije? Meni duže, ja sam kupio lamo, lamo. Blatite da sebe operu. Mislim, a jadna, ono, mislim, ironično ti kažem, a ja. Brate, te stvari. Blate me, mogu samo da mi popuše, brate, svati to. Kad sam se zainatio, vjeruj mi da mi ne mogu ništa. Neprijatno mi, druže, da slušam. Ništa kad ti kažem, brate. Znaš zašto? Zato što ja osjećam u sebi da ja sve, da sam ja najiskrenija osoba za sebe u ovom odnosu, pogotovo. Boli ti kurac, šta ti drugi misli? Jel ti kapiraš? Zato ona i boli kurac. Trpi kritiku. Ma jo, ba, ne slušam to. Čeći, ne mogu što je ovo. A deluje mi ko da bi ti rekli nešto, a ne znaju šta i onda kao nešto prepliću, popliću.
ti si fulirant, meno, emotivni manipulator, ništa konkretno, razumiješ. A šta je to? Ne razumijem, šta fulirant, emotivni manipulator? Ne znam. Pa valjda kao manipulisao si s njom, iskoristio kao si je. Kao ćemo da idemo da imamo odnos. Ušao si s njom u vezu druže, zato što je ona bila prva tvojena. Sve si isfolirao, sve si umišljeno uradio. Zbog realitija, gledaš stalno kamere, da, razmišljaš da. O mestima, o plasmanima, tebi je samo to bitno. Da jebote, živ. Na silu teraš nekoga na odnos i to je ono, tvoje optužbe. Šta da ti kažem? Bro? Šta opušteno, brate? Ma meni o to ne dotiče. Šta je to? Jasno, brate. Jeste nešto, brate? Da ja budem u lošem stanju, druže, zbog ovih ljudi, da izgubim, da idem odavde, da ja... Pa neću, ja sam ti to govorio, brate. Pa neću, brate, u inat ću biti još... Pa svaki dan ću biti ovakav. Rekli, juče sam ti to govorio. Svaki dan ću biti ovakav, druže, vjerujem, eto. Ne mogu mi ništa, bre. Šta ti je, bre? Đuro! Đura avantura! Đura bi da ga mune. Pa gdje ne bi, druže, vidi. Gdje ne bi? Majmo, brate, ladno je. Nađi novog snova. Da, ne zebaj, brate, meni uopšte nije ladno. Iskreno. Uopšte. Ti se pečeš na tihoj vatri. Da. Šta da jesam ja? Kakva jedna predstava, brate, a? Svjeti onu predstavu, druže moj. Cirkuska predstava, bato. Kratko i jasno. Ti spameta momak, čovječe, Bože. Ti je luž, meni neprijatno, brate. Okrećem se na klupu tamo, vamo. Nema gledam, šta misliš, kako je meni kad me gledaju i ne mogu da veruju? Oh, to ne da gledam, bato. Ja. Ovako, sve radim, brate. Oh. Dečki, istrpite kritiku. Brate, samo mi reci, ja, ono, moguće. Brate moj, šta je ovo, ljudi moji? Pa sam li ja lud jebote? Šta ti misliš, jesam li lud ja? A? Ako misliš da sam lud, reci mi slobodno, pa ne mogu ti ja sad nešto zameriti, bilo bi okej da mi kažeš kao... Neverovatno, čovječe, Bože. Neverovatno. Ljudi moji, šta je ovo? Kuku.